Toalet papir i obrišemo sjaj. Nametnute happy praznične sreće. Ćao dragi moji, danas sam odlučila da vam snimim video o tome kako ja pravim YouTube video i da vidite da onih 15-20 minuta što vi gledate na YouTube-u od mene zahtijeva mnogo više vremena. Tako da, šta je naš prvi korak? Da osušimo ovu kosu i da se spremimo za YouTube video. U 12 imamo sastanak sa Yogi Markom. Ako ne znaš ko je Yogi Mark, izgooglaj, moraš da znaš ko je Yogi Mark. Tako da imam sat i po manje od toga. A dok mi sušimo kosu, telefon nam se puni. Baterija je vrlo rizična, tako da ajde, nadamo se da će to biti brzo i spremno za naš videić. Završili smo sa sušenjem, nema tu neke posebne fenirancije, jer ko danas ima vremena da gleda u mene 20 minuta, tako da svakako znam da vi peglate, kuvate, nadam se, dok slušate moj video. Eto, idemo sad da vidimo šta ćemo da obučemo za ovaj vidić. Obući ćemo ovaj crveni džemper, zato što je tema današnjeg videa praznično ludilo i ovaj period godine, pa eto čisto da se uklopimo u tu pričicu. Mene na mojoj radnoj poziciji, svima vrlo dobro poznato iz videa. Ako si mislila da ja samo sjedem i krenem da pričam o nekom videu, varaš se. Evo sad ćeš da vidiš šta prethodi mom snimanju videa. Prvo kreće istraživanje. Evo ovako izgleda skriptica za video, nekad je to duže, nekad kraće, otprilike napišem neke teze u kojima ću pričati čisto da se držim nekog reda i da ne skačem s brda s dola. A u međuvremenu sam morala da pošaljem i Zoom link Yogiju za naš meeting. Ok, skripta je spremna, znamo što ćemo da pričamo, a sad kreće onaj najdosadniji dio, to je da postavimo svjetlo, stalak za telefon, mikrofon i tako dalje. I just got off the phone with the girl who loves you too. Said you're working on yourself, is she helping with that? Vodica je tu obavezno. I evo sve je spremno, istestirano, sad još samo da stavimo make-up. Ovdje se ništa nije čulo šta sam pričala od ventilatora u kupatilu, pa snimam voice, uglavnom to je highlighter kojim pokrijemo podočnjake. Zatim čašalj za obrvice i olovka za usta. Mat puder, ali pošto nećemo da štetimo svoju kožu, onda uzmemo toalet papir i obrišemo sjaj. To je najnovija tehnika Dagi make-upa. I make-up završen u roku od minut i po, možda i manje. Spremni smo za naš videić. Sad je tačno 11:44, što znači da mi je ostalo 16 minuta do sastanka sa Yogi Markom i ne želim da rizikujem, jer znate mene, kad se ja zapričam može to da traje, ne znam da li vas truje, nadam se da ne, da traje više od 15 minuta sigurno. Tako da neću da rizikujem, ipak ću prvo odraditi sastanak, to je sad prioritet, i spremiti neka pitanjica za njega, pa onda pravimo videić posle našeg Zooma. Evo sad je 12:04
Čekamo Jogija, nije još tu, kasnije. Jogi na kraju nije uspio da dođe, tako da smo odložili naš meeting za 2 dana i ja sam odlučila da snimim video. Ovo što sad ti gledaš je moj behind the scenes. Na popustu. I ti ćeš to baš sad da kupiš, zato što, iako ti ne treba, ali moraš, zašto? Da bi ispunila sve one kriterijume te nametnute happy praznične sreće.